Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostaje li bar vera u bolje dane? Iz reke idemo malo u brdo, da vidimo šta rade brđani podno planine Oblik. Zašli smo u Sekirije, u zaseok Ćuranci, gde na kapi srećemo komšije Slavka, Milana i njegovu suprugu Miru. Selo Sekirije. Mahala, Ćuranci. Ćuranci Mahala. Da. Da. Vratno vodi ime od nekog predka, od ranije. Da, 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 od starije još od toga. Da. Od vaših predaka? Da. Komšije Slavko i Milan. Da. Sastali se da malo odmore? Da popričamo, da popričamo komšijski. A i odmorite od poslova danas? I malo da odmorim. Šta ste danas radili? Pa ja sam kopao kukuruz, a baš ti sam gledao. Imate li pomoć mladih? Gde su mladi? Mladi, ja trenutno imam, ali povremeno dolaze. Rade u Ranjesu, kad treba ne može da dođe, a kad može oni ta dođe. Odnesu ono što vi proizvedete, malo plena od... Pa da, to možemo, malo oni mene, ja njih, tako. Šta proizvodite ovde? Pa sad trenutno kao najbolje maline proizvodimo malo. Imamo negdje oko 1200 komada maline. Kako ide posao? A proizvodimo sve pomalo, kukuruz, pšenicu, baštu, sve se to pomalo pekljamo, ali trenutno sad trenutno najviše je malina. A komšija Milan, čime se vi bavite? Da smo živi. Pa svašta to i kukuruz, pšenicu. Sad ne smo sadili kukuruz, pšenicu imamo. Jel deca pomažu? Dođu ponekad? Pa tu sin sad, ja je u Beograd radio i sad trenutno je tu i znaš koji je ona dođe na odmor. Znači, djece kada završe školu odlaze odavde? Da, da. Onda... Bez povratka? Sve, da. Ima mnogo staračkih domaćinstava ovde? Ima. A ovaj... Ima, sve, ima ne ide. On je vojno lice, on u Vranju tam stavljate. Pa mahom mlađi možda su od mene 5-6 godina da je generacije što ima, to pridržavaju tu u selo. A ovi drugi stariji i sve starije, mlađi nema. Mlađi nema
4-5 čoveka mladih. Nema, sve starci. Ima neoženjeni ti je momci, neko 2-3. I malo mlađi ima od mene. U čemu je problem? Put možda ili šta? Pa nema da je reći. Pa i put i tako reći, ne se isplati, radi se poljoprivreda, nemamo ništa, nikakav korist od tu poljoprivredu što radimo. Ovo je živa mera stoku, mi većinom ovde kao naše selo se bavi stočarstvo. Cene su kako od uvek, evo gdje iste cene i još i manje. Još i manje. Izvanredna nadmorska visina za gajanje malina, nekih 450 metara nadmorske visine u selu Sekirđiju. Evo kao što vidite, ovde može da rodi mnogo. Naš domaćin, Čika Slavko, tvrdi da može na nekih 500 kg malina da nabere u toku jedne sezone. Zaista vredi baviti se ovim poslom, ali nema mladih ruku, nema mladih ljudi. Tako da i perspektivu nema mnogo ovaj kraj i proizvodnja malina i uopšte i poljoprivreda. Mladi Poljaničani su uglavnom u Vranju. Ovi skupljači sena, brati i sestra Vlada i Rada, ne mogu da čekaju na njih. Sa svojih 70 i kusur godina otimaju od prirode letinu. Vas dvoje sami ovde radite? Nema ja ovde. Nema moj, tuđo nije naš. Ja sam morate. U Vranju smo, da dođemo za sen. A u Vranju živite? U Vranju živimo, pa dođemo ga da ih pomogu. Oni su na rabot. A te cao kose da sveće i oni da dođe na rabot. Kome pomažete? Na bratanici. Ovo mi je brat. Na bratanici, na zet, na unici. Ugrabimo lepo vreme dok je ovaj da se kupi sve. A gde su mlađi? Pa na posao. Znači morate da ih zamerite, da pomognete. Sve će dođe, on ima to 3 sata. Će dođe. Da im pomognu i onima. A ko živi ovde od vaših? Pa baba i deda ti jesu, na bratanicu mi svekar i svekra. I brat mi znaš kaj oni žive. Lako? Da, to je strašno. Dobro. Šta imate još od imanja ovde? Od? Pa imamo imanje, nego nema ko da radi. Mi stari smo, po 70 nekoliko godine. Žena mi 77 godine. Ja 74 godine. Muka tera, mora se. Zeta ima ćerke dve. Dok se može, radit ćete. Posle toga zapustit će poljoprivreda i manja. Ako hoće, nešto vreme, kako ukažem, nije ne možemo. Sad tako je. Imam unuke, da vam završim neko vreme. Da li vikendom dođu deca da vam pomogu možda? Pa dolaz. Kad su slobodni, dođe, pomažem. Pa da ne pomažeš, to je. Eto. Pridržavamo to dok smo mi stari. Šta ima još, imate li sira, mleka? Pa gotovo je. Do prošle godine sam imao prodosom krava. Žena mi se operisala za 2 godine. Dva put se operisala. Ne može da se postine sve? I da ti kažem, ne može više da to proda do krava. Ne mogu sam da se bavatam da radim. Pa ja tu imam sena dosta. Neće ni da kupi. Nema, svi su prodali stok. Tužna je školska priča iz ovog sela. Slovima i brojkom samo jedan učenik. Kome će ostati zlatno-žuta, žitna, polja i bogati voćnjaci i pašnjaci u tom kraju. Muzika.
Sela Dobrijance, Dragobužde, Dupeljevo, Lalince, Mijovce, Oštru Glavu i Trstenu počeli su od 1878. godine da naseljavaju Srbi iz Poljanice i u manjem broju iz drugih krajeva. Dobrijance se prostire s obe strane Veternice i ima 62 stanovnika. Krećući se glavnim poljaničkim putem kraj same reke, najzad nailazimo na nešto od preduzetništva. Malo je preduzetnika i privrednika u Poljanici koji su rešili da nešto urade ovde, da krenu sa nekim poslom, s nekim biznisom. Među njima je Živorad Antić iz sela Dobrijanca. Ovde, na mestu Ćuranova Vodenica, razvio je posao, Čumurane i Pilanu. A nekada je ovde bila i Vodenica. Ona još uvijek postoji, ali ne radi već 20. godina. Posao je pokrenuo Živorad Antić, koji sada živi u Vranju, a o Čumuranama i Pilani brine samo jedan radnik, Slavoljub. Pa, pod prilike, pre jedno 15 godina je počelo. To su pravili majstori iz Kraljeva, su zidali. A zbog čega to je sad... ideju? To se tražilo i tada? Pa tražilo se, da, ova šuma ovde, to je sve bila šuma, tu je jedno 5 hektara, bilo je zapaljeno, pa je počela šuma da propada i morali smo da vršimo seču. Ono što je bilo kvalitetno, išlo je na Pilanu, ono što nije bilo kvalitetno, išlo je u Čumranu. Da nije bilo Čumrana, to bi sve propalo, to skapalo bi se. Potražnje ima za... Kvalitetan čumur? Za tom rom, da, kvalitetan čumur. Gde ga prodajete? Pa prodajemo Vranje, Preševo, Bujanovac. Traže kafane, traže kovači. Kovači malo sitniji traže, kafana traži malo krupniji, kvalitetniji. I koliko I traje je proces? Proces traje jedno 17 dana, 15, zavisi kako su drva. Da, za jednu turu. Če ona gori 7-8 dana i 10 dana da se ohladi. Prilike toliko. Ima posle, prilično. Ima. Šta se možda radi? Radimo sve, dasku, letvu, građu za krovnu konstrukciju, znači sve radi. Ima tržišta? Pa ima, nađe se.
Nema baš kao ranije, ali... Kriza je. Da. Stavljube, ti radiš i na pilani i na čumurani. Kako to postižeš? Pa radim, mora se radi. Uporedo? Deca velika, kad ima posla ovde radim tu, kad nema ima tamo. Radim u poljoprivredu. Odakle si? Ja sam rodom iz Trstena, živim u Vlasi. Ovo dobro dođe kao prihod? Pa da, inače radio sam u Jumko 20 godina. Uzeo sam socijalni program, deca u školu. Naučio zanat ovaj? Proškovi, da. Mora nešto se radi. Mi planinci se brzo prilagođavamo na svaki posao. S druge strane puta je crkvište posvećeno Svetom Jovanu. Vernici ga posećuju, pale sveće, ostavljaju marame, ikone i druge stvari. Baš na praznik Svetog Jovana tu smo sreli porodicu Dragana i Suzane Stanković i Sekirija sa troje dečice. Sliku kakvu bi poželili da vidimo mnogo češće, pogotovo u ovom kraju koji je odavno zapustio. Samo je to, ovo je Miljana, najstarija, pa Anđela, Anđela. Pa Nikola, pa Nikola. Najmali. Najmali Nikola. Retki su mladi ljudi u ovom kraju, pogotovo sa više dece, vi ste i Sekirija. Jeste, jeste, ja sam i Sekirija. Tako, vratio sam se, bio sam u Beogradu, pa sam se vratio i tako da, osnovao sam porodicu ovde i tako. E, došli smo danas ovde u crkvu malo, zapalimo sveću, danas Sveti Jovan Krstitelj. I eto se. Posla nema ovde? Posla nema, to poljoprivrede. Radimo poljoprivredu i tako. Malo stočarstvo, malo. Od sve po malo, drva malo, tamo. Da li se nekako može? Pa, teško se živi. Kao i svi ljudi u Srbiji i svetu, tako teško. Snalazimo se, u stvari. Snalazimo se. Na deci, onako lepo je. Deci je budućnost i nadamo se... Pa, nadamo se. Lepši život. Živimo u nadi da sutra nam bude lepše, makar deci. Deca daju nadu da se bar neko vreme neće zamandaliti vrata na školu u Dobrojancu. Sada ima samo dva đaka, ali od toga još tužniji prizor koji smo zatekli. Ovo je škola u Dobrojancu. Ovde sam ja bio učenik u ovoj školi. Tu sam završio 4 razreda. Ovde su imali 3-4 učenika kad sam ja bio. Ovde smo imali binu, ovo je sala, ovde se dale priredbe, dolazili su ljudi, roditelji, pravili smo fešte i šta ja znam, a evo sad kako.
Kada je to bilo i koliko je đaka bilo tada? Pa ja sam završio ovde, 61. sam počeo da idem u prvi razred, znači ja sam završio 65. 65. Da, tako nešto. Imali su posle sve osipanje do 20 đaka, sad imaju trenutno dva učenika. I ovo su nekad bile učionice? Ovo su učionice. Ne bi rekli, naravno, na osnovu onoga što se sada vidi, nikada ne bi rekli da su ovde bile učionice. Pa toliko, nažalost, tako je. Da je toliko propalo, da je toliko vremenom sve zapušteno. Pa nažalost, tako je, niko nije trebao da čuje sve to. Evo, i bršten, ovaj Pauti, ne znam što. Pomoćni radnici ne čiste, niko ništa ne radi. Žalostno, zaista žalostno. Ne samo zbog dva đaka, nego zbog stanja u kojoj se nalazi škola. Nešto nam je pustilo u 21. veku da ovako izgleda unutrašnjost jedne škole. Pa tamo su plafoni već i popadali, vidi se. I onda govorimo o tome zašto mladi beže iz sela. Beže iz sela. Nemaju gde, ni škola da uče, ni put, ni struja, ni komunikacije, ništa nigde. Uslovi za život nikakvi. I mora da se beži. Zbogom, Poljanica. Da, hvala Bogu. Tako je. Ovo je klupa u kojoj si sedeo? Pa, bilo je možda malo gore, ova je malo iz novije doba. Ovo je iz novije doba. Klupa. E, inače, starije ima. Nego ta zaostala tu za muzej. Želimo da posjetimo jednog od dvoje đaka isturnog odrenja škole iz Vlasa. Gradimo uzbrdo prema delu Dobrijanca, s leve strane Veternice. Put, ako se tako uopšte može nazvati, je u tako jednom stanju da je suvišno pitanje zašto ljudi napustili ove krajine. U Dobrijancu. Ovo je domaćinstvo Stojanovića, četiri generacije Stojanovića. Pre svega pradeda Vidosav, sin Zoran, unuk Igor i troje unuka. Tu su Lazar, Jovana i Marija. Domaćinstvo veliko, složno, a i retko naći mlade ljude koji su ovde na ovom prostoru. Evo prilike da čujemo kako se to živi u jednoj višečlanoj porodici u Poljanici. Teško je bilo i preživjeti. Nije bilo struje, puta? Struje nema, put nema. Nema drugu udobnost. Sad je malo nešto, ali prije sveži i posao, poljoprivreda, teško se radila. Sve ručno. Sad mašine, sve je bilo čudo. Kosačiće, ne znam jedno, ne znam drugo, bršalice, slina. Druga generacija, Zoran, radi u Alfi. Jes. Inače, da kažemo, su tu porodice. Pa što ja znam. Ili Igor, vidjet ćemo kasnije. Nema svađa. Isti ovo. Zorane, da li ima neke podele rada ovde? Ne, ne. Tri generacije koje su radne, naravno. Znači se, ko šta radi, o čemu se brine? Pa šta je, ja što... On čuva stoku krave, ja kosim. On pčelar. Storo vi radite? Pa ja. Još uvijek. Nije lako uklopiti i posao, pa, u fabrici, u gradu, u Vranju i ovde? Povremeno.
po mogućnost. Vreme kako dozvoli. Koji je najveći problem i vašeg sela i recimo i vaše porodice? Pa šta znam koji je problem? Put je veoma lošo stanje. Put je stoja tašno, put nema nikakve. To je najveći problem. Evo videli smo, jedno smo došli do vaše kuće. Da, da. Vrlo je težak pristup. Put je najgore što nema. Kako onda vi uspevate da dođete do asfalta, da završite poslove, muka. Da dođete do lekara? Kultivatorom, traktorom, tako nešto. Igor radi ovde blizu, u Vlasu, veterinar je... Da, veterinarski tehničar. Veterinarski tehničar, da. Igore, ti si je, tako je jedan od uzdanica ove porodice, imaš prihode, radiš tamo, naravno. Da. Sa kojim se problema ti suočavaš? Ti si jedan od retkih pripadnika mlade generacije ovde u Poljanici, ne samo u Dobrijanci, u Poljanici, koji su ostali, koji su na svom ognjištu i prostoru ovde. Pa ne, ima ih još, ali sve je to razbacano, znači. Selo je brdsko-planinsko i zato retko se srećete, inače ima. Mnogi su otišli odavde? Mnogi, da. Čujemo to... put Slovenije, put inostranstva, odnosno drugih zemalja. Da. Da ne pričamo o Vranju, Vranjih je puno. Da li ima tvojih drugova koji su u Vranju? Pa ima, naravno, i svake generacije ima. I tako i ovo. Da li si ti imao šanse da odeš odavde? Pa imao sam, ali eto, ostao sam i tako. Rešio si da ostaneš? Pa sudbina, možda. To su teške odluke, i da se ode ili da se ostane? Da, zavisi sve. U ovakvim uslovima u kome se živi, naravno. Zavisi, zavisi, sve je to sudbina, ja mislim, i tako. Ipak sada, čini mi se, baš i velika, i lepa i srećna porodica. Da, zdravlje je na prvo mesto, ja mislim. I deca? Da. Troje deca imate. Kako se mama brine o deci i uopšte o celoj porodici ovde? Naravno, tu je kuhinja, održavanje svih njih. Pa jeste. Jeste malo veće obaveze, ali uspemo, znači, da to sve završimo na vreme i tako. Tu su nemirna deca. Jeste nemirna deca, uglavnom. Malo Jovana mi pomaže, ali dobro. A dobro, imaš dosta poslova koje treba da završi u kući dok su oni na njivi, u fabrici, odnosno... Pa jeste. Da, dobro, tu su, znači, tu je mašina koja pere suđe, mašina za veš, znači, tako da... Meni ostaje samo, znači, ručak i sređivanje kući i tako. Jesi radila nekada? Ne. Nemoguće je bilo i raditi ako imaš veliko obaveze u kući. Pa dobro. Za sad smo, znači, posvećeni deci. I kako se zove mama, da čujemo? Ja se zovem Mana. Ovo je Jovana. Pa to se zna, Marija. Ostaje ostale, znači. Lazar. Ne priča. Fali još jedan član. Majka. Sve krva je u polju. Ona je verovatno u plasteniku, tako da nju ne možete da čujete. Pa čujemo i Lazara, on je jedan od dva đaka u ovoj školi u Dobrijancu. Koji se razred završio? Treći. Završio treći. Vrlo dobar učenik. Da. I je li imaš drugarica još, drugova? Čujemo da dva đaka svega, jel? Imam jednu drugaricu. Samo vas dvoje u celoj školi? I dva drugara. Oni sada... Oni sada rade... uče u Vranju. A velike su tate? Da. Kada završiš školu, odnosno četiri razreda, gde ćeš onda? Ovde. U Vlase. A, da. Da. Osmogodišnja škola čeka Lazara u Vlasu. Igore,
Koliko se dugo baviš pčelarstvom i kako je posao? Pa negde oko 10 godina. Pa ide se sada, evo vidite. Znači, pčelari negde oko 50 košnica. LR, znači tip i tako. Meda ima, ali nema baš dobra prodaja. Nema kupaca mnogo? Nema kupaca, ljudi nemaju pare i ta. Ovo je izvanredan kraj. Područje da. Je dobro za pčelaranje. Da, pre svega čist je kraj i kvalitetan je med. Ipak je to planinski med, znači libatski i tako. Nema posebno lipov med ili bagremut. Sve to, znači, planinski, da. Libatski med. Nekada je moj deda ovako čuvao pčele, međutim, to je sada samo ukras, kao što vidite, i služi za atrakciju. Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostali bar vera u bolje dane.